čini normalno sve. Ja mislim da on zna kad sam ja počeo da snimam i da on zato laje. Bonasera, senjorina, bonasera. Bonasera, senjorina, Napoli. Svi je jedemo, a niko ne zna u stvari dakle ona potiče. Svi bismo rekli da su je napravili prvi Italijani, ali... Ćao ljudi, dobrodošli u moj prvi video u okviru serijala Svet u našoj kuhinji. Ja vam danas spremam jedno jelo za koje ja u životu nisam čuo da neko ne voli. Znači, ja nikad nisam čuo da neko ne voli picu. Vi me ispravite ako grešim, dole u komentarima. Kad je pizza u pitanju, ja volim da kažem da stvari treba da budu što jednostavnije. Nema tu nešto mnogo velike matematike, računanja, tačne gramaže i svega toga. Pogotovo kada je reč o onom gornjem sloju, odnosno onom nadevu, kako to svi zovu. Znači, tu stvarno možete staviti bukvalno što god imate u frižideru. Ja sam jednom jeo sa sardinom iz konzerve i bilo je, pričat ćemo i o tome kasnije, ali da, znači, bukvalno sve što imate u frižideru možete staviti kao nadev. Tajna je u stvari u testu. Jako je bitno da se pogodi dobro testo. Ja znam da postoje neka testa koja se prave recimo 2-3 dana, možda i 4 dana. Bukvalno, znači, premesite, pa stoji u frižideru, pa premesite, pa... Za mene to uopšte nije opcija. Ja volim jednostavne stvari i da ako sam sad poželao da jedem pizzu, da ću sad da je jedem. Ne volim ono tipa, danas je recimo utorak, možda će mi se u subotu jesti pizza, pa ajde kao da počnem sad da je pravim. To kod mene nije opcija. Sve što mi spremamo, to se sprema lako, brzo. Krenut ćemo prvo od sastojaka. Šta je potrebno sve za ovu pizzu? Pet šolja brašna. Ista šolja kojom ste merili i brašno, treba će vam dve skoro pune šolje mlake vode, znači ovako, po prst da fali od svake. Jedna polovina svežeg kvasca, malo soli, maslinovo ulje, pečurke, pileće bijelo meso isečeno na kocke, sir izrendan, paradajz pelat, masline i origano. Da krenem ja polako da pravim testo, pa dok budemo čekali da testo malo odmori, ispričat ću vam nekoliko interesantnih priča vezanih za picu. Ajde! Uzmite jednu ovakvu šolju i sa njom merite sve u ovom receptu. Evo, ja sam uzeo ovu i prvo sipamo vodu. Jedna i po šolja vode, mlake. U to ćemo dodati kvasac. I promješajte da se rastopi. Stavit ćemo dozgo vrlo malo brašna da bi kvasac počeo da radi. Kvasac je počeo da radi, pa ćemo krenuti polako sa mešanjem. Dodajemo brašno. U principu možete da ga dodajete i malo po malo. I krećemo prvo najslabije. Naravno, možete i ručno ovo da radite, međutim trajit će malo duže, ali šta sad? E sad, dok čekamo da testo malo nadođe, da vam ispričam samo kratku istoriju pice. Svi je jedemo, a niko ne zna u stvari dakle ona potiče. Svi bismo rekli da su je napravili prvi Italijani, ali ona potiče u stvari sa Mediterana, gde su je Grci, Egipćani jeli tako tanko testo na koje su stavljali i začine i ulje. Inače, pizza u Italiji je bila u stvari sirotinjska hrana. Zašto sirotinjska? To tanko testo su pekari uglavnom koristili za isprobavanje peći, dakle da bi postigli onako željenu temperaturu, ubacivali su tako tanko testo, čisto provere da li je dobra temperatura, pa da onda stavi ono što je glavno, ono što je jako bitno. To što je ostajalo su dali narodu, davali tako po ulici narodu da jede, oni su dodavali šta su imali kod kuće, tako gore, i tako je u stvari ona nastala. Dakle, u početku je bila sirotinjska hrana, a danas se svi davimo u njoj. Ok, testo izgleda ovako.
Sad ćemo malo da stavimo brašna na radnu ploču. Testo ćemo izvaditi. Možete nožem lako podijeliti ovo testo kako bi bilo tačnije, ali nije ni bitno, mislim, u principu. Ali evo ovako. Znači ovako, podijelili smo testo na 4 dela. Pravit ćemo 4 manje pice. Ove 3 sklanjamo. Ovo ćemo da razvijemo. Znači, ja picu razvijem ovako, dlanom ka napolje. I tako u krug. Do određene debljine. Ja ću praviti sada srednju picu, znači neće biti ni onako pretanka, neće biti ni debela, bit će neka sredina. Znači ovako, gledajte da kada ovo radite, znači bukvalno ovako dlanom po ivici, ali ne skroz uz ivicu, vidite, ostaje ovako od jedan deo. To je onaj deo koji će biti ona korica koju svi vole da grickaju, ili neki uopšte ne vole, znači neki je bacaju, bukvalno nikad ne jedu to. Ja obožam, a vidjet ćete i zašto, posle ću vam pokazati. Znači, idemo samo u krug. Ok, sad stavljamo na pleh. Stavio sam pre toga ovaj papir, zato što za svaki slučaj da se ne zalepi, mada možete i dole pleh da podmažete uljem. Probao sam, ok opcija, ali sada pravim sa malo manje ulja, zato bolje na papiru. Ovaj redosled je jako bitan. Znači, jako je bitno stavljati ove sastojke takvim redosledom da prvo idu sastojci kojima je manje potrebna termička obrada. Znači, u našem slučaju to je pelat. Molim vas, nemojte koristiti kečap. Greota majke mi. Znači, majke mi. Baš ne ide. Ovo je pelat koji je u konzervi, ako je sezona paradajza, super, uzmite paradajz, izdrobite ga, odnosno izgnječite ga, napravite sami svoj pelat i to je to. Nemojte stavljati kečap, stvarno ne ide. Sljedeći ide sir. Ovdje uglavnom svi greše, sir stavljaju poslednje i tada sir, kada se istopi, prekrije sve i ostali sastojci, recimo meso, se ne obrade dobro termički. Znači, sada ide sir. Ja sir stavljam prilično. Uvijek stavljam mnogo sira. Maja isto voli mnogo sira. Ovo, tako da po nekom, ajde kažemo, receptu ne ide. Znači, obično tu ne bude tako puno sira, ali kad praviš kući, onda praviš ko sve, pa tako. Sljedeće, stavljamo meso. U ovom slučaju rekao sam, to su kocke pilećeg mesa. Ovo sve možete po ukusu, znači koliko vi želite stavite. Zato ja nisam u recept ni stavljao gramažu, niti koliko sam čega stavljao, bukvalno znači po sopstvenom nahođenju. E, posle mesa stavljamo šampinjone koje smo prethodno isekli na kriške. Isto neću ovaj žaliti, zato što baš volimo šampinjone. Ne mora to nešto bude ni savršeno poređeno, to ja imam malo problem u glavi, pa moram bolje da rasporedim, ali mislim uopšte nije, možete baciti gdje god. Posle toga idu masline, volimo masline, to jest ja volim, ja ću staviti više pa ih Maja sve prebaci meni. To sad nije bitno da li ovdje ili u pizzeriji, nije uopšte, ona uvijek to meni prebaci. U tanjir, to je to. Ostalo još da stavimo malo origana. Origana nećemo puno stavljati. Vi možete, opet kažem, po sobstvenu, da zavisi koliko volite. Znači, proizvodno origano. I to vam je, ljudi moji, to. Ovo sad ide na pečenje. Ja ću sad da vam kažem gde sam to pojeo najbolju, a gde najgoru picu. I ja vam obećavam da ćete se iznenaditi, i ja sam se iznenadio. I znam da će sad ovo da naiđe na mač mnogih, ali ja ću odmah to reći. Po meni, Venecija nije Italija. Dok smo bili u Veneciji, jako me nerviralo to što sam najmanje čuo italijanski jezik tamo. Dakle, toliko turista, tolika gužva, gdje vi uopšte ne možete da osjetite taj vibe Italije, ne čuje se ona italijanska buka koju svi volimo, ne osjećaju se nikakvi mirisi od sve te gužve i svega toga, apsolutno, po meni, Venecija nije Italija. Upravo u Veneciji sam pojao najgoru picu u životu. Znači, bukvalno ja ne umem da spremim tako lošu picu, koliko ona bila loša. I to baš u centru Venecije. Meni je sad krivo što ne mogu da se sjetim kako se zove taj restoran. Rado bih rekao koji je. Uglavnom, kada smo bili u Veneciji, sjeli smo, Maja je jela, mislim, lazanje. Aha, šapuće.
špagete jela. Da, ti si jela špagete i ja sam jeo pizzu. Zaboravio sam. Ne znam šta smo je. Zaboravio sam. Ta pizza je bila toliko loša, toliko je bilo klimavo testo. Ne odim s tobi što... Ljudi, ta pizza je bila toliko loša. Bila je jako, nije bila dovoljno ni pečena. Na nju su stavili dosta luka, nije se osjećao uopšte ni sir. Ajde, osjećalo se malo kao meso, ali stvarno toliko lošu picu. Još sam pritom ja bio gladan, obično tako kad sam gladan, onda ajde možeš da mi uvališ šta god, ono poješ, nije nikakav problem, ali kad kreneš u Italiju sa tim nekim očekivanjem da ćeš da probaš jednu ludilo picu i bukvalno ceo dan kao prolaziš pored 100 pekara i neću da svratim, tu idem baš na picu. Hoću da nađem pravu picu u Italiji i sedneš i probaš tu picu, platiš je papreno i ona nije nikakva. Znači, odmah posle toga smo otišli u jednu, ja ne znam šta je to bilo, to je bila pekara gde smo jeli onako kao hlebnu picu koja je bila 20 puta bolja od ove u ovom ekskluzivnom restoranu. Posle par godina, mislim da je prošlo 2 godine od tad, Maja i ja smo bili na Sardiniji. E, tamo je bila druga priča. Na Sardiniji sam pojeo najbolju picu u životu. Najbolju i najveću. Tamo prave bukvalno pice od metar, znači nije okrug oblika, više onako kao duguljasta, ali bukvalno ima metar. Ljudi, kakva pizza. Znači, bukvalno na svakom zalogaju, svaki put kad zagrizeš ti osjetiš posebno sastojke. I bukvalno možeš da ih raščlaniš onako u glavi bez problema. Toliko je bila dobra pizza. Da sam ja svaki dan na moru jeo picu. Pospu gore feta sir, jedino što mi se nije svidjelo je što sam jednom poručio picu sa tunjevinom iz konzerve. I ja sam normalno uzela kapričozo, on je uzela da proba nešto. Šta si uzela, ljubavi? E, ovo je sa sardinom. Ja sardinu mrzim. Znači ja sardinu mrzim. To je bilo onako, ne baš dobro, možete probati ako volite tunjevinu, dobra ideja, ona se ne obrađuje termički mnogo, znači samo kratko, ali ja generalno ne jedem tunjevinu iz konzerve, tako da mi to nije bilo lepo, ali ta pizza tamo, još ste mogli da uzmete pola-pola, dobro to sad može svuda, bukvalno možete od jedne pizze napraviti 4 različita ukusa, tamo sam uzimao 2 različita ukusa, kakva pizza? Kakva pizza, meni je to u stvari uzor, bukvalno, znači takvu pizzu hoću jednog dana da napravim. Nisam uspio još uvijek da napravim tako dobru pizzu kod kuće, ali okej. Okay. Ova moja verzija, kao što ste vidjeli, uključuje belo meso. Pizzu sa belim mesom smo prvi put u životu probali na letovanju u Turskoj, od tad je ja pravim jako često. Baš volimo da stavimo belo meso onako iseckano na kockice, probajte, savršeno ide, znači baš dobro. Na picu uvijek možete staviti neke svoje omiljene sastojke i to ne mora da, ne postoji nikakvo pravilo, jedino što morate da razmišljate o tome kad se šta stavlja, a nije dobro da otvarate pećnicu često. Najbolje nikad, znači bukvalno kad stavite picu unutra, sljedeći put kad otvorite rernu, to je zato što morate da izvadite. Pećnicu, kada smo kod pećnice, dok čekamo da se testo, da testo malo naraste, uključit ćemo pećnicu na maksimum koliko rerna može, oba grejača, znači i gore i dole. Ova naša rerna ima baš opciju za picu, ali ja svakako, znači ona kada uključiš tu funkciju pizza, ona je peče na 200 stepeni, ja je pomerim na 275 i tako ću raditi sad. Znači oba grejača maksimum koliko možete i pizza se stavlja u rernu tek kada rerna dostigne tu temperaturu, znači kada bude usijena rerna, u protivnom, znači ako ubacite picu u hladnu rernu i tek onda podesite temperaturu, dok se rerna zagreva, pizza će da raste. Znači, to nije dobra opcija, tako da to nećemo raditi, uključujemo odmah rernu. Evo da možete vidjeti da je rerna zagrijana na 275 stepeni, to je maksimum oba grejača, znači gore i dole. Pečemo picu. Ja je stavljam na srednju rešetku, znači bukvalno sredina. Ja ne znam kako će Sali tačno napraviti ovu picu, ali ono što je sigurno to je da u Italiji postoje čak i neki propisi po kojima pizza mora da se pravi tako, tako, tako i tako, a to je da, na primjer, da napolitana mora da bude okrugla, da ima prečnik od 35 cm, da debljina mora da bude do 3 mm i da sa strane ona korica ne sme da bude deblja od 2 cm.
mora da bude meka, elastična, lako savitljiva i mora da se koristi određena vrsta brašna, kvasca, paradajza i ulja iz određenih delova Italije. Dakle, vrlo, vrlo striktno, ali u principu meni ovo ne znači ništa. Evo piše da testo mora se vesti ručno, pizza mora, mora da se peče u pećima na drva koja mogu da dostignu temperaturu od 485 stepeni. Generalno, meni ovo ne znači ništa dok ne odemo u Napoli, ne probamo tu čuvenu pizzu. Ako je neko bio, možda napiše dole u komentarima. Meni je ovo savršeno, ja obožavam da jedem saletovu pizzu, tako da žao mi je dok ne odemo tamo. Meni ovo apsolutno ništa ne znači. Definitivno bi moglo da se desi da uskoro odemo u Las Vegas, zato što se tamo održava međunarodni sajam pizze. I Las Vegas, i pizza. Mislim da... Da. Ja sam htjela da popričam sa vama o najskupljoj pici na svijetu. Našla sam dve koje su brutalno skupe. Prva košta $4,200. U pici Royale 007 preovlađuju najluksuznije namirnice. Kavijar natopljen šampanjcem, jastog mariniran u konjaku, pršut i balsamiko sirće. I tako dalje, i tako dalje. I ovo čudo od pice bukvalno ima 24-karatno jestivo zlata na sebi. Ali to nije najskuplja pica. Kažu da najskuplja pica košta samo $12,000. I bukvalno sastojci su tri vrste kavijara, jastog, gamburi i jedan od najskupljih sireva na svijetu. Da li uopšte probali picu na kojoj se nalazi zlato? Što sve neće da smisle? Šta god da stavite na picu, realno ona može da bude ili brutalno kalorična, da vas ono ubije, a može da bude i prezdrava. Na primjer, ja sam pravila, kada sam bila na keto sa brašnom od bundeve, sasvim je okej, nije kao ova sada, ali generalno, po meni, stvarno može da bude super, tako da, eto, što se meni tiče, to je to, a sad, bukvalno, jedno čekam da ovo bude gotovo i da probam. Najveća pizza na svijetu je napravljena u Rimu. Pre 2012. godine svjetski rekord za najveću pizzu na svijetu je držao jedan hipermarket iz Južne Afrike. 2012. grupa šefova iz Rima srušila njihov rekord. Napravili su pizzu čija površina bila 13.580 kvadratnih stopa. Za pripremu ove pice su potrošili negde oko 9.000 kg brašna i oko 4.500 kg mozzarella sira. Što se tiče Srbije, prva pizzerija u Srbiji je bila otvorena u Makedonskoj ulici. To je bila pizzerija pod Lipom, na mjestu gdje se doskoro nalazila pizzerija. Pice koje su se tada spremale su bile jedne od najkvalitetnijih i najboljih u Evropi po ugledu na italijansku tradiciju sa najkvalitetnijim sastojcima. Najlepšu picu u Srbiji ja sam pojao u Pirotu. Bili smo prošle godine tamo, pizzerija se zove Mama Rosa, oni su inače dobili silne neke nagrade za najbolju picu i mi smo bukvalno zbog toga i otišli baš tamo da jedemo. Mi inače smo mogli svuda, ono, bilo gde u Pirotu, mislim da ne bismo pogrešili, smo bilo gde otišli, ali kao u Pirotu možeš pojesti najlepšu picu u Srbiji. Mi smo otišli i ljudi, znači pizza, cene niske, ambijent, nešto neočekivano skroz. Ima jako puno nekih starih stvari, tipa tranzistori, pegle stare, naravno ovi pirotski ćilimi, svašta nešto, ali ukus pice, ljudi. Znači, pobedili su. I mi smo snimali čak i video o tome. Imate ga negdje na YouTube-u pa pogledajte. Tako da, što se mene tiče, ja ću se složiti sa ovima koji su odlučili da je to najbolja pizza u Srbiji. Definitivno, Pirot i Mama Rosa. Ljudi, evo kako izgleda pizza. Ostaje samo jedna stvar da se uradi. Ja ne znam da li ovo neko radi, ja radim. Vrlo malo stavim maslinovo ulje na ovu četku i ovako samo prođem po ovim ivicama. Ovako. I to je to. To je ono što sam vam rekao, da uradim nešto sa tim ivicama da bi se one jele. Bude jako lepo stvarno. E sad, ova pizza je pravljena po mom ukusu i malo je rešije pečena. Ja jednostavno tako volim, ja ne volim onako pice koja je klimava, ajde tako da kažem, tako da ovako
gdje ja pravim. Ovo sam kupio jedne godine na Vašaru. A sad ne probamo. Ok, došlo je vrijeme da probamo. Prvo, dobrodošlo u moju epizodu. Izvoli, probaj pa mi reci. Ali ja znam da je dobro. Kako je god nešto pače što si ne htjela? Pa lijepo je. Samo toliko. Pa pa li. Kurtuš je bio bolji, a ovo je lijepo. Šalim se, super je. Znači baš je lijepa, lijepa je kvara. Možete da razvučite na tanje, može da mu bude debi svakako. U svakom slučaju ja mislim da je ova debljina savršena. Znači ni tamo ni ovamo. Jedno to je to. Ja mislim da sam sve pričao što se tiče nadeva, rekao sam šta sve možete stavljati. Kada stavljate recimo kulen, nemojte ga stavljati odmah nego pred kraj pečenja. Ja volim, sada to nisam uradio, ali inače volim da stavim jaje jedno. To se stavlja recimo 5 minuta pred kraj pečenja. Znači ne odmah, ja volim onako kad presečem da to sve malo onako se razlije i da bude svuda pomalo. Znači kulen isto tako ne stavljate odmah i to vam je u principu to. Ja ću sada napraviti i jednu bez mesa. Možete ovaj da stavite i feta sir, on jako lepo ide sa piletinom. Da, feta sir se ne prerađuje termički, znači on se stavlja bukvalno na kraju. Kada završite picu izvadite iz rejena i sečete i onda pospete gore. Izmrvite ovako rukama, slobodno izmrvite feta sir. Uz ovo najbolje po meni ide Coca-Cola. Što čujem da mi pričaju tamo, ovo vino ide dobro uz picu, ne, uz picu ide samo Coca-Cola. Da? Žao mi je, ali... Ja ću da otvorim ovo. Ok, u svakom slučaju možete da otvorite svoje omiljeno piće, da uživate u ovoj pici. Obavezno mi pišite dole kako mi je ispala. E sad, pošto sam ja odjavio majinu epizodu, ja očekam od tebe da odjaviš ovu moju, da kažeš još jednom da je pica bila dobra i da nam kažeš šta nam u sljedećoj spremaš. U sljedećoj epizodi moći ćete da gledate kako ja uz malu pomoć sa strane, reći ću vam kasnije koga, mislim u sljedećoj epizodi. Mislim ja. Da, pravim švarcvald tortu, ja se nadam da ću ja uspjeti sve sam, ali ako ne uspijem. Bitno je da ja imam pomoć i u principu to vam je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se dopao. Ako jeste, obavezno nam javite kako vam se svidela Saiko recept za u principu koru od pizza. Šta ćete gore da stavite nije bitno, poenta je u kori, isto kao i ovaj, tordelnik. Ljudi, vidimo se u sljedećem videu, hvala što ste gledali. Ćao! Ćao!